Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas smo se uputili u našu pekaru. Idemo da doručkujemo burek i ostale naše specijalitete. Ivane, kako ti želju imaš? Šta ćeš kupiti? Pa ja mislim da mi uzmemo od svega pomalo pa da testiramo našu balkansku pekaru i da razbijemo predrasude da mi ovde nemamo burek, da se vidi da imamo. Pozdrav svima, evo nas ispred naše pekare, kupovinu smo obavili. Balkanski gurmani, danas opet sa vama da vidimo da li u Nemačkoj burek šmeka kao i kod nas i naravno domaći jogurt. Tako da sada idemo da jedemo naravno i da snimamo par kadrova kako to izgleda, kako je spremljeno. Ostanite uz video do kraja da vidite kako izgleda burek u Nemačkoj. Pozdrav svim gurmanima sa Balkana i evo nas opet, javljamo se iz Nemačke. Danas smo odlučili da vam predstavimo balkansku pekaru. Miloše, šta smo lepo kupili? Na meniju su danas burek sa sirom. Nije burek, burek je samo sa mesom, da se ne bi niko uvredio. Tako je, danas je sirnica, burek, rol viršla, kasnije imamo štrudlu sa makom i ne znam što si ti poručio još. Ovo je kroasan sa kremom. To bi bilo to i imamo jogurt od dva različita proizvođača. Naravno pijemo u najboljoj šolji, što se kaže, sa našim glavama. Važna informacija, ovo je jogurt Moja kravica i Dukat koji smo uspjeli pronaći ovde, pošto u Nemačkoj jogurt malo onako tvrđe strukture i nije tečan kao naš. Ko su želi jogurta, ovoj pekari može pronaći. Ništa, da testiramo bureke polako. Može, vrate, prijatno. Hvala, takođe. Evo, ja ću započeti sa sirnicom. Pa, uzet ću onda i ja, da. Da vidimo kako je. Na prvu se vidi da ima dosta sira. Ta tvoja polovina je malo jača nego moja. Evo, ako otvorimo. Ali, okej. Okay.
Ja sam sebi uzao jak. Naravno, u ovoj pekari su također napisano burek sa sirom, burek sa mesom, burek sa spanačem. Mi se nadamo da se niko neće ljutiti na njih, na nas što mi tako zovemo, tako smo navikli. Jako znamo da je burek samo sa mesom. Ako neko vodi računa o liniji, ovaj doručak nije preporučljiv za njega. S vremena na vrijeme može, ali neka redovna klopa baš i nije. Tako je. Ako neko ne vodi računa kao ja, može da jede ovo slobodno svaki dan. Da malo zalijemo. Ljudi, zapratite nas na Instagramu, Facebooku, YouTubeu. Podelite naše video snimke sa YouTube kanala sa vašim prijateljima i nadamo se da ćete obići mjesta koje mi obilazimo i da ćete uživati. U svakom slučaju, sirnica, sir je dobro slan. Ima ga, što je bitno. I dobro je pečeno. Da zalijemo pa da pređemo na burek. Može. Ovo je u današnjoj epizodi nešto novo. Nismo otišli ni u jedan restoran. Jedemo, kao što vidite, kod kuće. Nadamo se da će vam se i ova ideja svidjeti. Također pišite vaše predloge, ako isto imate neke ideje gdje bismo mogli snimati, kakav video format, ono, bit ćemo vam zahvalni. Burek na prvu ima mesa. Kada je burek u pitanju... To ima dovoljno mesa, a? Ima. I meni se čini ili je sitno isackan luk ili ga nema puno. Ne bih da imenujem gdje smo isto jeli, kada pojedem burek bude mi jako loše. Baš da. Iz razloga što je prepun luka. Da, meso kao meso jeste ukusno, ali je prepun bio luka i to mi se ne sviđa. Za razliku od ovog sada, gdje vidjet ćemo kako će postati da mi se ponaša organizam. To si upravo, ja isto ne volim kad nema mesa u bureku, ovdje je dobro raspoređeno. Ima ga svuda koliko vidim. I burek je... Zaista ukusan, mislim. Ja sam stvarno jeo na raznoraznim mjestima burek i mogu reći da ovaj nije najbolji koji sam jeo, ali uopšte nije loš. Srazmjerno tome da je pravljeno u Njemačkoj, da ovdje nema bureka, ovo je izuzetno. Koja je tvoja neka ocjena od 1 do 10, da kažemo? Pa za ovaj burek ne bi bila desetka. Po meni bi bila osmica. Ja ću se složiti sa tobom, prijatelju. Bratski moj, a? Na težeš korakiju. E, sad smo stigli na rolviršlu. Rolviršla? Šta kažeš? Ovo je kao kifla i u njoj viršla. Ja više preferiram kad je rolviršla od lisnatog testa, ali dobro, to je moj ukus. Da. A sada testiramo i ovo. Sve o svemu, rolviršla je ukusna. Kao obična kifla sa viršlom. E, sada je došao red na... Slatki deo. Tako je. Prelazimo na slatko. Mene interesuje, pošto ja volim lisnato testo, kakav je kroasan sa kremom od lisnatog testa. Znači, sve puca.
Pa ja volim štrudle sa makom, s obzirom da je i ova polovina meni velika i slatko ne jedem često, ja ću prepoloviti. Sad ćemo da vidimo. Štrudla sa makom po mom nekom ukusu je malo suva. Što se tiče krema, s ove jedne strane nije punjeno, ali kroz sredinu i s druge strane jeste. Mislim, ima dovoljno, ne mogu reći da nema. Ali ivice ostaju suve. E. Srazmjerno tome da ja volim lisnato testo, meni ne smeta ni suvo da ga je. Sad, opa, dobro je, evo ga, curi što se kaže napolje. Ja opet neću pojesti ovo sve. Malo sam... Je to više za mog drugara Ivana. Hvala Miloša. Ali od sutra kreće sa ishranom i sa dijetom. Sad smo se zamenili da vidim ja štrudlu s makom. Tačnije, ovo je kifla sa makom. Moj kolega Miloš bio je u pravu, što se tiče maka i ja mislim da fali. Što se tiče slatkoće, sve po ukusu, po mom ukusu može biti još malo slađe. Ali kifla sa makom je isto u redu. Što se tiče ovog testa sa kremom, ja sam pojeo jednu polovinu. Iskreno bio sam zadovoljan i baš sam zahvatio tu polovinu koja je imala više krema. Ja ne volim mnogo slatko i za mene je bilo preslatko, ali ljudi koji vole slatkiše i sve to, njima će biti idealno. Tako da mislim, s obzirom na veličinu, to ima sasvim dovoljno krema, da kažem ono, u celoj ovoj... Ja ću to da rešim, kolega. Izvolite, gospodine. Nema ništa, se ne baca na današnju frizu. To bi bilo to. Kao što vidite, pojeli smo 90% onoga što smo kupili. Miloše, celokupno utisak. Celokupno mi se generalno svidjelo. Druga stvar, jako bitna, ja ovo ne jedem redovno iz nekih svojih ličnih razloga. Trudim se to, kao što vi znate, da izgledam kao na ovoj karikaturi. ali je okej. Ako će poslije toga biti jako dobar trening i ako će kalorije da se potroše, sasvim je okej. Burek mi se najviše svidio. Da. Burek je stvarno bio dobar. Jogurt, naravno, zato što dugo ne pijemo jogurt ovako tečne strukture. Što se tiče kifle sa viršlom i kifle sa makom, isto su u redu, ali ja sam više za burek i meni on bio lepši. Pomeri što se pomeri. Kaže. Lisnato testo je također bilo skroz ok, samo eto Miloš je rekao da je preslatko. Što se mene tiče, može još malo krema. Što se tiče kifle sa makom, može još malo maka. I to bi bilo to. Za burek mislim da je bilo taman punjenje. Dragi naši gledaoci, to bi bilo to u ovoj današnjoj epizodi. Vidimo se za nedelju dana u nekim novim pričama. Hvala vam što ste nas pratili, pišite u komentarima šta biste voljeli da obiđemo uskoro i nešto novo od nas u nekom drugom gradu. Pozdrav, vidimo se!